teški dani za ovčarstvo traju već predugo. Oglasi su puni objava u kojima ljudi oglašavaju prodaju čitavih stada, jer je trenutno veoma teško istrajati i sačuvati proizvodnju. Korona je prošle godine zatvorila restorane, slavlja su bila zabranjena, potražnja za jagnjadima na minimumu, a problemi su se preslikali i u ovu godinu. Porodica Ćosić iz Ravnog Sela ima oko 400 ovaca, a na deo životinja nisu računali jer nisu mogli ni da zamisle da će prodaja tako loše ići. Prošle godine je jako teška za stočare, nije bilo prodaje, bukvalno nismo ništa prodali, ali bukvalno, tako da ostalo nam je 70 ženki koje smo planirali da prodamo, njih smo ostavili, one su evo sada došle i na jagnjenje, trenutno smo baš u tom procesu, znači njihovog jagnjenja, tako da eto, baš muku mučimo sa tom samom prodajom, sve kasne, kasne nam subvencije, kasne povraćaj ljudi koji su kupovali, pa eto i mi, znači koji smo kupovali nova priplodna grla da zanovimo stado i sve to jednostavno kasni, nema prodaje, vunu isto ne možemo da plasiramo nikom, eto već drugu godinu nam stoji vuna u objektu. Inače, za vunu otkupljivači, ako se i pojave, nude oko 15 dinara, a za šišanje ovce vam je neophodno oko 250 dinara. Prošle godine su i konkursi za nabavku priplodnog materijala kasnili, neki su i stopirani, što se itekako odrazilo na prodaju priplodnih grla, te su mnogim ovčarima objekti postali tesni, jer nisu računali na toliki broj životinja. Pokrena je zašla sa konkursom u februaru protekle godine, 2020. i mi smo znači, dali predračune ljudima, međutim, vreme je prolazilo, došlo neki jun, jul i rekli su tu na kraju nema ništa od konkursa. Tako da eto, te životinje smo morali da ostavimo nama, jer nema, jednostavno nije bilo niko drugi da bi kupio, za, da kažemo, za keš, pa da nakon toga konkuriše. Znači, svi to idu na neke predračune, pa ako prođu država kad odobri, da jednostavno se izvrši ta realizacija. Ali hvala Bogu, pa ste imali mesta, bilo ljudi koji nisu imali mesta, nisu imali dovoljno hrane. Za pa jesu, mi smo, da kažem, spremili hranu, pošto imamo dosta, dosta zemlje radimo, pa možemo da od naših parcela, znači, uspemo da pripremimo hranu, imamo tu i silose naše, i uskladištimo i to, znači, zrnasto hranivo. Tako da, eto, imali smo sreće pa smo pripremili hranu za toliki broj životinja da izguramo celu tu jednu godinu, da preguramo sa tim velikim brojem životinja. A problemi su nastavili da se ređaju i u 2021. godini i kada je u pitanju prodaja jagnjadi za konzum. I dalje je loša situacija, znači dalje se to ništa ne dešava, otkupna cena jako niska, od 220, 230 dinara do 250, da to čujem da plaćaju, ali to je sve jako mala cena. Kad se sve sračuna da ta hrana, koliko to sve košta. A pogotovo moram pogledati da su cene žitarica danas jako velike. Znači kukuruz dostiže do skoro 30 dinara, što je sasvim jako nerentabilno proizvodnje u suštini stočarska. Faktički dolazimo na neki minus kada pogledamo sve to, da je bolje prodati naravno sad žitaricu kao gotov proizvod i samo plasirate ga dalje, nemate više sa njim ništa, znači kad prodate ovdje ovcu, pak svaki dan morate da ste kod nje i bukvalno po cijeli dan nam je posao na farmi. Verujte mi da to je teško i kad nemate svoju zemlju, kad nemate svoju mehanizaciju, kad sve to morate da platite, teško se tu pronađe račun. Pogotovo eto, kasni, znači sve to kasni, subvencija zakasni. Vama treba platite neku hranu, nešto, vi jednostavno nemate par, nemate prihod odakle, tako da to je generalno veliki problem danas. Krajem juna se malo popustilo sa merama, te se i stočari nadaju većoj potražnji. Međutim, posljedice se osjećaju, te će se mnogi veoma teško oporaviti od udara koji nije bio ni malo naivan. Do prošle godine nije bilo problema sa prodajom, zato što kad dođe nam 30 do 50 životinja, mi možemo da prodamo, znači doći će svadbe, veselja neka i mi ćemo sve plasirati. A sada kada je sve to bilo zatvoreno, jednostavno nakotio se broj životinja koje nemaš dalje prodati. E sada kad se to sve otvorilo, naravno ćemo moći da lakše prodamo sve te životinje, znači bit će veća potražnja, da kažemo. I moći ćemo bar neku cenu da postignemo koliko toliko veću. Živjeli pa vidjeli, je li tako? To je ja se nadam da će sve to biti kako treba, da. Jer cena od nekih 300 dinara, da kažemo, po kilogramu živage, može da pokrije, znaš, točare. Znači, tu možda pronađemo računicu, kad bi na toj ceni bilo sve, mi bi dobru računicu imali. Ćosići imaju mehanizaciju, te rade dosta usluga, a upravo to ih je održalo u životu, ističe Filip. Voli da misli da u ovom poslu ima perspektive, te se nada da će se kockice posložiti, međutim, tu nadu nemaju svi. Te su mnogi ovčari već odustali od te priče. Nema životinja dovoljno, verujte vi meni, to što pričaju i neki statistike, neki brojevi, ali nema, uvijek fališ, od njih se traži jagnje. Znači, vi u ranom selu nećete naći, a sad odete, nećete naći 10 jagnjaca u momentu da kupite. Znači, mi se trudimo da na neki način našu proizvodnju zasnujemo tome da imamo stalno jagance. Znači, da preko cijele godine nam su ovce po boksovima i da cijele godine imamo jagance. Znači, kad dođe kupac da ne kaže,
e nemam sad, imaću tek za 3-4 mjeseca. Znači, trudim se da to ne dozvolimo da to bude, nego da stalno u svakom momentu kad nas pozovu za 1, 2, 3, 5, 10, nebitno, imamo. Ali verujte, u okolini teško ćete se naći u jednom momentu 50 do 100 ovaca. Ljudi su malo iz neke tu nadu koja je posla ljudima da su oni to izgubili vremenom. Zato što, eto kažem vam, cena, eto i vune je pala, cena mesa je pala, nema da neko traži veću količinu. Tako da ljudi jedno kad sve stave na papir i kad sračunaju ne vide tu neku veliku računicu, veliku zaradu. Okrenu se nekim drugim poslovima da rade. Ili jednostavno zaposle se u neku firmu gdje radi 8 sati i sigurnije dođe prvi mjesec, dobije platu i to je to. Ne mora da se muči, ovo je ozbiljan posao, verujte mi. U rad na farmi je uključena čitava porodica, a kako kažu, još se ne predaju. Neće tako lako odustati. Ovo vole, umeju. Međutim, sa zemljom gledaju dane koji dolaze i nadaju se da će se situacija uskoro popraviti, jer u suprotnom nema budućnosti za domaće ovčarstvo. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.